Novi roman Dejana Stojiljkovića, autora bestsellera Konstantinovo raskršće, pojavio se u knjižarama u četvrtak 15. marta 2012. godine. Autor je potpisivao primerke knjiga u klubu čitalaca u Nišu, a Nišlije Dejanovu odluku da promociju svog novog romana otpočne u rodnom gradu znali su i te kako da ceni prizor nesvakidašnji. Fino je da se vidi da ljudi stoje i čekaju u redu, a da to nije zbog zejtina i šećera, rekao je u šali sam autor. Konačno je izašao ovaj moj novi roman Dugonoćice ne zastave, dugo smo ga čekali, dugo smo ga radili. Ovaj priča o srednjevekovnoj Srbiji koja ovaj, na jedan drugačiji način donosi junake kosovskog mita i neke druge stvari. Eto, ja imam tu priliku da, što mi je veoma drago, da krećem ovaj, sa celom pričom o romanu iz Niša. Ovde u klubu Laguninom potpisujem knjige. Nadam se da će sve biti uspešno. Ako bude i upol uspešno kao sa Konstantinovo raskršće, ja ću budem zadovoljan, ali koliko interesovanje, veliko boga mi, mislim da će biti još bolje. I eto, pozivam se čitaoce ovaj, da nam se pridruže ovom putešestvu kroz srednjevekovnu Srbiju i da ovaj, vide gde sve to idu ti vitezovi i heroji Milan Toplica, Kosančić Ivan, Miloš Obilić i da krenu u susret Oluji. Slika sa lica mesta govori više od 1000 reči. Žalimo kako će se